I zdravo svima došli još jedan moj Minecraft klip u kome ćemo igrati Sky House. Ovo će biti naša treća epizoda na mapi Sky House. I u ovoj epizodi rešio sam da dovršim ovu farmu što smo započeli. Da napravim još po dve ovakve prostorije neke. I da počnem, samo da izmerimo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, dobro. A ovo će nam bude zajedničko za ovo i za ovo, tako da će da bude samo 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, tako je. Ovo je ovdje. I tako i s druge strane ponovimo. I 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Opa. Sakupio sam ja kamena. Dosta. Opa. Tačno. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tako je. Super. I sada ću napraviti ogradu. Nadam se da ću imati dovoljno kamena za ogradu. A i ponestaje mi hrane. Evo mi, nim još. Opa. Tako, ovdje budem to mjesto. Ovo je tu gdje ulaz bude, ovdje ovako. I tako isto sa ove strane. Ovdje za ulaz kapijem. Te ovako. I to još jednom ponovim. Spratka napravim. Tako. I Enderman. Enderman. Ne smijem da ga gledam u oči. Samo da me ne napadne. Nadam se da neće. Evo, taman sam imao. Hteli. Ovdje, samo da me nije uništio. Uzet ću i bundeva mi izraslo. Super. Nisam mi primetio da mi je izraslo. I s ove strane ću sada posaditi. I napravit ću od ove pšenice hleb da pojedem nešto. Tako. 2 hleba. Tako, super. I da, kapiju nisam napravio.
Sada ćemo drveta. Posjetit ćemo ovo drvo sada. Sad ću ga posjećam. Sad ćemo dobiti mladice. To već 2 mladice, super. Napravit ću i farmu drveća. Neki drvored ću kao da... Opa, dobro. Mogu se ne padnem. Da se ja popenjam gore. Tako bolje. Kada uzmemo ovo drvo, onda možemo odmah i početi da pravimo farmu drveća. Neće biti nešto velika za početak ta farma. Samo malo da imamo drvo. Ne. To, mladice, super. Evo još, super. O ne, sad će zombi. Da se bolje da te spavam ja. Pa posle da nastavimo. Hajde, ne mogu da uđem. Tako. Te spavat ćemo noć, pa ćemo onda da krenemo da pravimo farmu drveća. Ovo ćemo ukloniti, pa ćemo sad ponovno da stavimo. Dobili smo, baš dosta imamo mladice. Čak 15 mladice. Izgleda mi da uopšte nećemo imati problema što se tiče drveta. Tamo se da neće mi padne tamo. Dobro. Ovo će pasti, ja mislim, ali dobro, nema veze, imam dosta. Baš dosta od drva ispušta mladice. Dobro, eto, to je to. Ovo lišće će samo nestati, ne moramo... dobro. Ne moramo da ga mi sklanjamo. Da pokupimo. Ovo polako nastaje, a mi ćemo da počnemo da pravimo farmu drveća.
posaditi drvo. Negdje, ne, još jedan blok. Da bude između 3 bloka. Tako ne znam, da se ne bi... 2, 3 i ovo. I samo još malo da dodam. Jer kad uzeo da mi ne padaju mladice dole. Sada ću ovo da zamijenim zemljom i posadit ću drve. 1, 2, 3 zemlje. Ne, postoji 2 su mi trebali. Dakle, sada ću da posadim ovo. Tako. Prvo. Uzet ću im od pšenica. I bundevu ću tu uzmem. Tako. I čekaj, samo da bacim. Tako. I to bi bilo to za ovu epizodu i vidimo se u nekoj sljedećoj epizodi. Ćao!